Zahvalna predstavnicima Beograda i Prištine na konstruktivnom i otvorenom dijalogu, visoka predstavnica Evropske unije najavila je niz sastanaka narednih dana. Federica Mogherini posle sastanka saopštila je da je dogovoreno spuštanje tenzija i fokusiranje na rat koji predstoji. Obe strane su se dogovorile da nastave dijalog u duhu poštovanja, saradnje i međusobnog razumevanja. Razgovori dve strane će se intenzivirati. Odlučili smo da u narednim danima održimo seriju sastanaka u okviru dijaloga na visokom nivou. U tom tonu predsjednik vlade Srbije rekao je da će Beograd održati reč da se spusti lopta i da smatra da se stvari koje su se dešavale više neće ponavljati. Bez razgovora, bez dijaloga, plašim se da idemo u ćorsokak i sam u sve veće probleme, tako da ovo je bio jedan dobar korak i ja sam uvek govorio da su razgovori lekoviti, da oni mnogo znače i da kad ne donesete nekakav novi sporazum ili sprovođenje nekog novog sporazuma, da je i takav razgovor uvek veoma dobar, zato što time štitimo ljude na terenu, bilo da su Srbi, bilo da su Albanci, i time pokazujemo da smo u stanju da dobro razumemo štetu koju jedni drugima možemo da nanesemo, a to je nepotrebno i verujem da možemo na svaki način i u svakom slučaju to u budućnosti da izbjegnemo. Izjave zvaničnika Prištine, međutim, bile su u drugačijem tonu, slične onima koji su se mogli čuti prethodnih nedelja. Hašim Tači rekao je da sastanak nije bio lak, ali jeste neophodan. U izjavi za RTK oštrija retorika. Srbiji je jasno stavljeno do znanja da će Kosovo odgovoriti na provokacije kao što je bio voz. Na ratne pretnje koje dolaze iz Srbije, Kosovo će odgovoriti mirom. Srbija treba da prizna Kosovo i da se odrekne svog prava na tu teritoriju. Kako nezvanično saznajemo, predsjednik srpske vlade tražio je od Mogherinijeve da javno reaguje i osudi neprofesionalno i neodgovorno ponašanje albanske strane. A ako se to ne dogodi, bit će to jasan znak da Albanci ne žele nikakav razgovor, već da žele po svaku cenu da ugraze krhki mir i stabilnost. Oglasila se i portparolka visoke predstavnice Maja Kocijančić, koja prenosi da Mogherini žali što se u izjavama posle sastanka nisu svi držali dogovora da se tenzija Evo smo mi u studiju, dakle još jedna jutarnja kafa, još tri jutarnje kafe, ne jedna nego tri. Gospodin Darko Glavaš, dobar dan. Dobar dan svim gledalcima. Dobrodošli u četvrtak. Zadovoljstvo je ponovo da se vidimo ovde, zadovoljstvo je da još jednom prezentujemo sve aktualne informacije našim gledalcima. Kaj je Beokom servisu? Ne samo Beokom, već smo dokazali mnogo puta da su ovo informacije koje su potrebne svima, koje su uvek aktuelne. I tako da nam je i danas bila želja da još dodatno jedan segment pokrijemo tokom ovih ledenih dana. Zbog toga i sa nama gospodin Budimir Grubić. Gospodin Budimir Grubić, koji je direktor JKP Veterina Beograd, jedno od najmlađih gradskih komunalnih preduzeća. Izuzetno važan sistem, posebno za funkcionisanje u ovim ledenim danima. Ja sam posebno srećan što nisam omanuo ovog puta. Sam rekao tačno kako se čuje, ali sam ponovio. I kako se zove, kako se prijavio, se ne ljuti na mene, ja ponekad kažem malo to permutujem, ali dobro, nije strašno. Posebno sada, to je upućeno najbolje od svih na svetu, zato što samo čeka ovako kad pričamo o supruzi, naravno, malo privatizacija. Ona samo čeka sad kako ću ja da omanem ovde, ali nisam ovog puta. Bogu hvala. Ajmo sada mi da pričamo o nekim stvarima koje se tiču upravo naših kućnih ljubimaca na minus od 5 do minus 17, boga mi, kod nas na Miljakovcu 3. Pa ako gledamo i po ostatku Srbije, na minus 22, na minus 27, i ovo je tema koja je izuzetno aktuelna ovih dana, imajući u vidu da će se ledeni talas nastaviti i dalje. Boga me hoće, ja sad predlažem, a mislim da smo se to i dogovorili, da gledamo predivne slike, predivne snimke, ako to tako može se kaže, ledolomca u akciji, to ćemo gledati sa, ali naravno, odgovarajuću muzičku pratnju gospodina Štrausa. Dakle, vidjet ćemo to, ali to će nam poslužiti neka osnovna otvorena mikrofon i da bismo pričali upravo o nekim stvarima koje su se događale, a možda nisu morale, to će nam gospodin Buda lepo da reći, ali da krene ta pokrivalica, dakle, to je broj 2 led na lepom plavom Dunavu, da vidimo kako to radi ledolomac kada su ledovi na Dunavu u pitanju ovog puta, ali uz našu priču odavde iz studija. Dakle, sad će to, tek što nije. A što? Nešto se desilo na mikseru, dobro. Desilo se, pa ništa. Dešava se živ program. Ali da čujemo priču o Labudovima. Pa da, to je... Ja rekao na početku da ću pokušati rečima da dočaram ono što ne može slikom i bih u pravu.
tokom ovih zimskih, odnosno ovih polarnih, više nisu ni zimski, nego su polarni dani, počeo bih od priče, 1100 i nešto poziva je bilo, negde od prilike oko 600-700 smo obslužili. Ostalo je zoohigijena, znači pričamo o hitnoj pomoći konkretno. Tokom onih prvih udarnih hladnih dana su se, nažalost, pojavio se izvestan broj i mrtvih labudova, mrtvih ptica, naravno, nažalost, i nešto mrtvih pasa koji se nisu sklonili, koji imaju nešto tanju dlaku. U svakom slučaju, na Dunavu, u potezu dela Zemuna, jeste, evo, sada već slika, ledolomac, Veterina Beograd zajedno sa... Da, prelepa muzika za ovaj, prosto neću nazvati tragedijom, ovaj, labudova u delu oko Beograda, ali priroda zna nekada bude užasno surova. Sedam u potezu Padinske skele, dva na Zemunskom keju i to je bilans mrtvih labudova, a deo je svakako koji su bili nešto već klonuli, uglavnom od gladi. Ljudi misle da je to od hladnoće. Ne. Zapravo, hladnoća i labudovi mogu da sarađuju do izvesne granice i ovo jeste otprilike neka granica njihove izdržljivosti, međutim, problem je gladi. Sve je smrznuto, oni nemaju način da se ishrane. Tako da metabolizam posustaje i jednostavno padaju, kreće hipotermija, ptice inače imaju višu temperaturu, 41. I ubrzan metabolizam. Jeste, i ubrzan metabolizam, tako da hladnoća usporava taj metabolizam i naravno jasno posljedično stanje je to. Uključili smo se u spasavanje, ishranu i sve što je vezano da se spasu labudovi i građani i ovaj, ljudi koji su na samoj obali, gospodin Petar i sad sam, rečeno mi je kako, to je klub isto na Dunavu, mislim da je bivši klub žandarmerije koji se isto uključio u spasavanje labudova. Bilo je tu i provedenih noći na ledu, bilo je tu neprospavanih. Pa jeste, toliko je bio veliki minus da su samo za tih par sati koliko ptica spava ostale zarobljene u ledu. Tako da je trebalo doći do svake ptice pojedinačno, jer ovo je neuobičajena situacija. Evo, gledam upravo, to je osim, mi smo nekako, ja moram da se vratim na onu priču, još dok je bilo lepo vreme, da je neki 20. stepeni kad smo se radovali kako nas zima nije zakačila, boga mi. I šta smo tada rekli? Smo rekli, tako je, setili smo se 2012. godine. Koja je isto krenula lepo. I onda se je desio jedan ledeni talas koji je trajao 4 puta kraće nego ovaj sada talas. Evo, danas je 26. januar, mi smo imali samo 2 dana u ovoj godini sa temperaturama koje su prešle iznad nule. Od toga pojedini delovi naše teritorije Republike Srbije nisu ni prelazili u pozitivnu temperaturu i to se najviše osetilo na Dunavu. Tri zemlje su se uključile u sanaciju toga što se dešava na Dunavu, Mađarska, Rumunija i Republika Srbija. 6 ledolomaca je paralelno radilo, opet sa druge strane, znači na svojim delovima Save uključili su se i Republika Slovenija i Republika Hrvatska. Deo toga je rađen i u Bosni i Hercegovini, tako da sama Sava na delu Beograda nije previše zaledila, tako da na Savi nismo imali problema, ali glavni problemi sa ljubimcima i sa životinjama su baš bili ovaj deo Dunava, znači gde jeste ovo jedna ovako divna idilična slika, samo ali da kažem, nažalost... Gospodine Glavaš, samo da kažem da je ovo mađarski ledolomac u akciji i onaj prvi detalj koji smo videli kako uzima zalet, ono je meni bilo fascinantno, ono lepo, tamo da je već raščistio pun gaz, da, kao kada poleće Boeing 747, pa onda se zarije kao u sir, to izgleda. Pa, da kažemo da je tu debljina leda oko metara. To je ono što smo rekli, ove situacije su se mogle videti na severnim ledenim morima.
Desio se led između Republike Srbije i Mađarske, koji je na pojedinim mestima bio debeo i 4-4,5 metra. Znači, ovo studio naš ima skoro 4 metra, znači debljina sante leda koja je viša od studija u kom se trenutno nalazimo. Tako da su to strašne stvari. Ovaj minus se nastavlja i dalje. I baš zbog toga smo i hteli da se poseban akcenat sada stavi na kako vlasničke životinje, tako i na životinje koje su, nažalost, zatečene na ulici i moramo stalno da apelujemo kako bi se što efikasnije reagovalo i kako bi, evo, ovaj bilans uginulih životinja bio što manji. I sa Dunava i sa ovih obala i reka i leda idemo u Kragujevac. Halo? Alo? Kragujevac, izvolite. Dobar dan, pa ja sam hteo nešto lično vas da pitam, pa kako mogu da dođem do vas? Mene lično, evo, došli ste. Molim? Došli ste, izvolite. Ali nije u vezi emisije, mislim, zbog toga neću da vam kvarim nešto. Mislite to što ćete da mi kažete da mi nešto kvarite? Molim? Šta ćete da mi kvarite? Nešto lično da vas pitam, kažem. Pa pitajte me javno to lično. Pa hteo sam u vezi onog kalendara srpskog što ste promovisali. Kako mogu da dođem do njega? Srpskog kalendara? Podsjetite me, molim vas. Pa imali ste jednu emisiju u vezi nekog srpskog kalendara sa jednim... A, ono 7500, 600, idi mi dođi mi i to. E, da. E, pa ne znam. Kako mogu da... Pa ne znam, moram da se raspitam ponovo, sad ja to ne znam, moram bi da pitam gosta koji je tu bio, da vidim kako i zašto i tako da... E, a kako ja mogu posle da se to sa vama u kontaktu bude? Vi ste me jedino ovako kako ste sada bili. E, dobro, ali ja ne želim da vam ometam emisiju. Ne ometate, dragi prijatelji, kako je vreme u Kragujevcu? Pa nije loše za sada. Imate li kucu, macu, papagaja? Nemam. Zašto nemate? E, dobro. Dobro. Ma nije dobro, zašto nemate kućnog ljubimca? Pa dobro, možda će u budućnosti da bude. A šta kažete ovako kad gledate ove slike, kako vi doživljavate zimu u Kragujevcu? Pa lepo, i volim, mislim kad je lepo, kad je sneg, kad i pada sneg i tako to. E, lepo ste nam to sve, prijetno, pa... Možete da mi se izvučete tek tako, se javite u emisiju da čujemo par informacija iz Kragujevca. Hvala puno. Što se tiče tog kalendara, potpuno sam zaboravio, pravo da vam kažem, tako je, ide ta priča. Jeste, 7520 i neka godina je po srpskom kalendaru. Pravo. Probat ću već za sledeće naše viđanje ovde, da imam celo objašnjenje za naše gledalce iz Kragujevca. A sledeću emisiju možemo i da najavimo, bit će sa nama sektor za vanredne situacije, znači sledećeg četvrtka. Gospodin Rade Milošević, opet naš veliki prijatelj, načelnik gradskog štaba za vanredne situacije i načelnik sektora za vanredne situacije za teritoriju grada Beograda. Tako da možemo i unapred da se spremimo, tako da će biti interesantnih tema, interesantnih pitanja. I naći ćemo odgovor za gospodina, neko se još javlja da čujemo ko je neko za gospodina Glavaša, koliko sam shvatio. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Žika sa Miljakovca. Htio sam gospodina da pozdravim gospodina Glavaša. Izvolite, i da mu čestitam na držanju u jednoj od emisija juče, koji su ga htjeli malo tako, ali Glavaš na visini zadatka bio. Hvala vam. Gde su to hteli? Pa neki žuti, neki žuti koji su htjeli da pripišu mu malte ne i ono što mu treba i ne treba. Gospodine Žiko. Kažete. Kako vi provodite ovu zimu? Pa ja bi još bolje sprovodio da imam neke crnke oko sebe kao gospodin Glavaš, ali šta će? Gospodine Žiko, sudeći po vašem šeretskom tonu, rekao bi da ste vi tu potpuno lepo zbrinuti. Hvala Bogu, hvala Pustite Bogu. Pustite vi te crnke, nego da vas pitam sad još nešto, mogu li? Može, može. Kako vi stojite sa kućnim ljubimcima ili dvorišnim ljubimcima? Imam u dvorištu jednoga gospodina, zna engleski. Je tako? Jes, bio je na obuci kod mene kad dođu prijatelji, ja kažem ja ne znam engleski, evo imam jednog gospodina koji zna. A taj gospodin je kuca, je tako, kuče? Da, da, šarplaninac, on je zadužen za red u dvorištu i sve ostalo. A pa on je poliglota onda? Priča više jezika izgleda. Zvam, uglavnom engleski. Svi ga razumeju. Univerzalni prevodilac. Da, svi ga razumeju, uglavnom niko ne ulazi zato što im kaže nemojte ući. Jes. Mnogo mi je drago da ste se javili u svakom slučaju. Zato hoću da pozdravim, zaista Glavaš je na pravom mestu, prava ljudna i sve rešava.
I to je tačno. Hvala puno. Nemam ništa lično, nisam ga imao čas da ga vidim, ali vidim Hvala. Njegovo ponašanje, njegov rad i tu u emisiji, bilo koje televizijskoj emisiji, to je kod zadatka. Gospodine Žiko, hvala puno što ste se javili. Živjeli. I čujemo hvala. Se naravno još neki put, nadam se. Evo, ajmo sad da pogledamo na jednu priču o humanosti. Ako smemo samo, pre svega, znači želim da se zahvalim gospodinu Žiki i oduševljavaju me naši gledalci koji se ovako jave. Mogu slobodno da kažem da mi je ulepšao dan, iako su i dalje ovi ledeni dani, iako se sve ovo dešava. I hvala na podršci. Jeste, pa juče je bila, dobro, i gospođa Rada, juče je bila Beogradska hronika, tako da gospođa Rada je jedan divan voditelj. I činjenica je da jednostavno naš narod želi da zna ko je zašto odgovoran. Ja sam pokušao da približim tačno šta je čija odgovornost. To je ono što radimo i kroz ovu emisiju. Ovo čemu je gospodin Žika pričao. To je o čemu je gospodin Žika pričao, apsolutno. Juče smo imali, a evo ta situacija i danas, bit će i narednih dana. Vlažnost vazduha 97% je u jednom momentu bila. Posle toga kada se malo smirila ona jutarnja magla, vlažnost vazduha je otišla na 85%. To je pre svega izuzetno opasno za sve hronične bolesnike. Izuzetno opasno jer tada se stvara onaj crni led o kom smo mnogo puta ovdje pričali sa Automotosavezom i ostalima. To je pojava koja se ne može sprečiti. Kada je to praćeno sa temperaturom vazduha koja ide od minus 7 do minus 12 stepeni kako na kom delu grada, tada ne deluje ništa. Znači, jednostavno, to je ono, moramo adekvatno da se obučemo, naša vozila moraju da budu adekvatno opremljena. Pri magli, gde je vidljivost 120 do 180 metara, ne može se ići 100 km na sat, ne može se ići 120, tada se na autoputu ide maksimalnom brzinom od 80 km na čas, tada se na magistralnim putevima ide maksimalnom brzinom do 60 km na čas ili manje, ukoliko je znači vidljivost manja. A tada na ostalim putevima, na teritoriji grada Beograda i ostalo, pre svega znači dozvoljena brzina kretanja kako gde u zonama škole 20 do 40 km na čas, nikako preko toga, i na glavnim gradskim saobraćajnicama 50 km na čas, osim gde nije dozvoljeno drugačije. Imajući u vidu da je ovo izuzetno gusto naseljeno mesto, ja shvatam da dozvolimo sebi da se malo opustimo kada nema snega. Ali ne smemo da se opustimo toliko da, na primjer, evo ja sam išao autoputem da proveravam sve te situacije, to jest kako je koja delnica tretirana, da idem nekih 80 ili 90 km na čas, a da me obiđe neko gde se ja osjećam kao da stojim. Strašno. I posle toga, u ovim, znači, vremenskim u ovim vremenskim uslovima, to je nešto što, posebno za obilaženje kolone, upotreba mobilnog telefona i još jedna situacija koja je sve izraženija, to smo pričali sa gospodinom Damirom. Sutra dolazi. Mi ne možemo da vežbamo naše kognitivne sposobnosti i da predviđamo šta će vozač ispred nas da uradi. Zbog toga postoji svetlosna signalizacija na vozilu, zove se migavac, uključuje se blagim pokretom ruke, znači da li na dole ili na gore, to je da li želimo da skrećemo desno ili levo, i to služi da najavi da nešto želimo da uradimo. Ovo su izuzetno opasne vremenske pojave. Narandžasti meteo alarm je na snazi na celoj teritoriji Republike Srbije. Znači imamo samo još jedan stepen opasnosti iznad toga, to je crveni meteo alarm. Znači kako ide? Beli, ništa se ne dešava. Žuti alarm, to znači, to jest ne beli nego zeleni, žuti to znači da je to potencijalno opasna pojava. Narandžasti je opasna pojava. Znači pojava leda i magle rosulje. I crveni koja, sedi kući. I crveni meteo alarm, znači to je izuzetno opasna pojava, opasna po život. Jednostavno, moramo se ponašati u skladu sa tim i svako mora da uradi svoj deo posla. Evo, izvinjavam se, ali još jednom hvala gospodinu Žiki. Idemo sada iz Beograda u Banja Luku. Halo Banja Luka, Beograd pozdravlja. Halo, čujemo se dobro. Rado bi pomogao gospodinu Glavašu ovo što je za kalendar spomenuo da, da je 7528. godina po srpskom kalendaru, ali nam lažu kao što su nam slagali istoričari od Berlinskog kongresa na ovamo, da je dodato 5508 godina u Vizantija, da je to dodala kalendar. A nije tačno, nego Vizantija je uzela srpski kalendar i samo išlo se dalje. E sad, hoće da Srbi nisu ni postojali, da smo mi Skorojevići ovdje, nije krio Vizantija, nego Berlinski kongres od tada, od školovanja kriva istorija. Da su Rusi uče da su došli iz Podunavlja, od Vinče, a mi učimo da smo došli sa one strane Karpata. Karpati su i njima prešli s one strane, mi isto sa one strane. Puno hvala i srećno, s Božjom pomoći, živjeli. Čekajte, kočite, desite.
Au, gaste brzi. Ali odlično, nisam bio siguran da li je posljednji broj, ali ovo je odlična priča koju je naš gledatelj iz Banja Luke dao. I to jeste tako. Ima više naučnika koji trenutno, znači i srpska i ruska strana, koji praktično sada uklapaju sve te istorijske činjenice, jer i jeste tako. Pa kako kažu, najbolje ćete nekome uništiti nacionalni identitet ukoliko ga negirate. E, nećemo to da dozvolimo. Nećemo dozvoliti. To nećemo dozvolimo, kao što nećemo da dozvolimo da nam pate životinje, a pogotovo ako se, sad to je priča o kućnim ljubimcima. Međutim, ima jedna priča koju smo puštali pre neki dan i sad ćemo ponovo, pa će nam poslužiti kao dobar šlagvort upravo za jedno drugo pitanje. Šta ukoliko nađemo na divlju životinju, koja je iz bilo kog razloga onesposobljena, da li je bolesna, da li je povređena, bilo šta, kako se onda u tom slučaju treba ponašati, odnosno šta posle ako se i dogodi to da joj pomognete. Humana priča stiže iz Kraljeva. Vest da se divlja mačka nalazi u Adranima brzo se pročula. Prvi su reagovali članovi Kraljevačkog udruženja za ekologiju i zaštitu životinja, preuzeli od tamošnjih meštana s namerom da je nakon oporavka vrate u prirodu. Mačku smo preuzeli, bila je kod nas na oporavku jedno 2-3 dana. Moram da kažem da je mačka pregledana od strane veterinara i da je ustanovljeno da je mačka zdrava i u dobrom stanju. Novi domaćini odmah su divljoj mački kumovali, dali joj ime Lepa i s obzirom da se nalazi na crvenoj listi zaštićenih životinja, brzo rešili njenu sudbinu. Ovo je stvarno jedan lep primerak i bilo bi šteta da se ne vrati tamo gde ona i pripada. Oporavljenu divlju mačku članovi udruženja odvezli su na Goč. Tu je pustili, zadovoljni što se Lepa posle nekoliko dana ponovo našla u svom prirodnom staništu. Naše područje je pod uticajem ove oblačnosti sa juga Evrope. U Srbiji naredna dva dana oblačno vreme, mestimično sa slabim snegom. Nastavlja se i priliv hladnog vazduha sa severoistoka Evrope. Temperatura ispod nule, ledeni dani do ponedeljka. Ovo je bio bonus, ova mala mini prognoza, ali sad da čujemo vas. Da li su ovi ljudi uradili pravu stvar? Apsolutno. Jedino što... Mislim da je ovdje opreznost vezano za divlju životinju bila nekako malo bačena u zapećak, ali znate, kad vi vidite da se životinja pati i da je prosto stvarno ugrožena, nekako svi mi, bez obzira na to koliko smo oprezni, bi odmah i sada da pomognemo, da uradimo sve, ali naravno, najvažnija stvar je kada se radi o divljim životinjama. Ako se sećate, imali smo gomilu prošle zime prebega srnu koju smo našli u Siminoj ulici. Srećna okolnost je, u veterini Beograd imamo i dosta lovaca koji su izuzetno vešti kad je u pitanju spašavanje divljači. Vratili smo, eno je u Kovilovu, je dole živa i zdrava, hvala Bogu. Naravno, neke se priče i tragično završe, ali evo, i ova se završila super. Hvala Bogu da je to tako. E sad ovako, imamo priču o tom odgovornom vlasništvu. Međutim, ja bih pre toga naravno volio da pogledamo nešto, pa ćemo onda da se postavimo toj priči. Odgovorno ili neodgovorno? Ajmo tako, ali sad imamo da vidimo jednog odgovornog vlasnika, jednu predivnu kucu koja se slikala u sred Beograda u snegu, ali to moramo da pogledamo. Ostavite nam otvoren mikrofon da možemo malo da komentarišemo. Broj 4. Broj 4 dok ide, naravno da uvijek imamo obilje ovih priloga, pa evo gledamo. Prvi sneg, prvi put kuca na prvom snegu ove godine makar, ali ova je kuca prvi put doživjela ovo što gledamo. Sad ćemo da vidimo prvo, ovo je početno ispitivanje, otprilike šta je to tu, šta se meni događa. E, sad ćemo da vidimo dalje. Gospodine Budo, kako vi komentarišete ovaj sneg? Prije svega vidimo da je kuca lepo obučena, je li tako? Jeste, lepo je obučena. Međutim, ta kuca svakako... Apsolutno jesam da se izvede i da obavi svoje morfofiziološke potrebe. Međutim, psi nekako nisu, odmah ću vam reći, nisu baš predviđeni za igre na snegu. Ne prave... Jeste, recimo da je i ovo sasvim u redu, pričamo o izvesnom vremenu. Međutim, psi za razliku od ljudi su jako nisko tom snegu. Znate, dole pri snegu nije...
1-0. Dole pri snegu je poprilično niža temperatura. Promrzline, bronhiti, upala krajnika, evo, sad će ona malo i da lizne sneg, da ga čapi. Da jede, da. Jasno. A ja mislim da gospodin Neša odlično zna šta se događa kada pas počne da jede sneg. To je otprilike kada deca nekontrolisano jedu sladoled, pa imamo upalu krajnika, gotovo sigurno. I onda šta rade? Onda počinju da... Pa, da vam kažem, prvo se pokunje, zato što skoči temperatura, potom povraćaju, zatim potpuno prestanu da jedu. Jeste, ovo je savršen užitak, međutim, taj užitak zna da se završi lečenjem. Kratkotrajno, naravno, treba uvek da se... Kratkotrajno zadovoljstvo... Zna da dovede, ne mora da bude, ja nisam, naravno imamo one samojede šarplanice. Imamo. Znači imamo pse. Da, prosto imamo pse koji prosto neće da se razbole na ovakvoj temperaturi, neće, ali pričamo svakako samo do izvesne granice. Svi ovi samojede su već genetski isprogramirani da se nalaze na ovom podneblju i ona genetika koju su imali tamo odakle jesu, nije više baš tako aktualna, ona se prosto prilagodila malo ovoj umereno kontinentalnoj klimi. Još nekoliko samo važnih upozorenja, gospodin Buda to jeste rekao. Razlika između temperature tla i temperature vazduha na ovim minusima je i do 5 stepeni. Zbog toga i magla ledi pri tlu i sve ostalo. To je ono što je važno reći i posebno opasnost predstavljaju posipamo ulice solju. Jastučići na šapama su izuzetno osjetljivi, tako da je neophodno kada se vlasnički pas ili uopšte bilo koji ljubimac, da kažemo, zbrinjava tokom ovih hladnih dana, da se tretiraju šapice posebno. E sad ovako, ja sam se ovdje spremio, naravno uvijek se pripremim, posebno kada je ovako jedna humana tema i lepa priča u pitanju, kako obezbediti toplu zimu dvoričnom psu. I upravo tu piše ta priča oko samojeda i toj duploj dlaci i tako dalje. Međutim, isto tako kaže, pardon, da i oni jesu podložni svim tim stvarima, kao i domaći psi ovdje. Međutim, imaju tu prednost da imaju tu poddlaku koja mora da bude suva. Ako pas pokisne, džaba mu i ta podlaka, onda je izložen... Onda imamo suprotan efekat, onda je to takozvani efekat kupanja sa džemperom. M ne može da se osuši, M izaziva garantnu upalu pluća i to zna da bude jako, jako, jako neprijatno. E, zato sada bi se ja iz takvih uslova, ako se slažete, gospodo, preselio u topli dom i da vidimo sada nešto što vas sigurno i nikako neće ostaviti ravnodušnim. Mene nije. A sad ćemo to svi zajedno da podelimo. Ja molim našu milu i dragu i legendarnu režiju da nam pusti nešto što se zove Kuce babysitteri, broj 3. Neka ostanu otvoreni mikrofoni, očekujem vaše komentare. Da vidite nešto pa da mi onda kažete da li treba imati psa u stanu ili ne. Dakle, ovo je jedna beba, ovo je jedna kuca. I to ova kuca, boga mi, nije baš od one rase koja je tako, ovo je opitno... Nije problem, nije nikada problem u ljubimcu, uvek dolazi problem u tome kako se taj ljubimac edukuje, to jest šta želimo da dobijemo od ljubimca. Mi možemo da imamo člana porodice, što i treba da imamo, kada su ovakvi ljubimci u pitanju, i nikako ne treba zloupotrebljavati životinje, ali više odgovorno vlasništvo, naravno, gospodin Grubić. Gospodine Grubiću, gledamo kako kuce čuju bebe. Ništa manje nego tako jedna veoma odgovorna dužnost. Da, ovdje u stvari zabavljaju, prekraćuju bebama vreme između dva obroka, očigledno. A pogledajte. Da li je pa da li može neko da kaže da ovaj pas ne voli ovu bebu i da bi nešto uradio sa tom bebom? Pa on je tako nežno, evo zagrlje, vidi se to. Evo, upa, imamo još jednoga. Imamo kako hoćete, pa gospodine Grubiću. Ovo je doga koja, vidit ćemo, ja mislim, kasnije i jednog oštrog psa, ali svi su manje više psi, toliko blago nakloni ovdje, evo. Znate, evo, ja bih iskreno ću iskomentarisati ovo lizanje i tako dalje. S obzirom da, evo, ovdje imamo princip odgovornog vlasništva. Znate, kažu da pas, ližući svoju sopstvenu ranu, uspeš jeste. E sada, imamo još jednu stvar, a to je da ovi vlasnici su 1000000% prvo očistili od parazita, vakcinisali psa
vakcinizali protiv besnila. Znači, uradili sve neophodne preduslove da pas bude apsolutno, da beba i ukućani budu apsolutno bezbedni i da jednostavno ne postoji mogućnost, sem, eto tako, malo smo se liznuli, ne kažem ja da je to uobičajeno, neko voli, neko ne voli. Moja drugarica Grozdanić je odgajivač Rottweilera, davno se nismo vidjeli, ali njena čerka je odrasla uz Rottweilere koji su nju nosili, razvlačili, delili hranu sa njom, a eto, ovaj, dete studira fakultet, zdrava, čila, vesela i mislim... Kako vi sada savjetujete naše gledalce i gledateljke, da li pas može da bude ravnopravan ukućeni? Pa prva rečenica je da je ovaj put do pakla popločan najboljim savjetima, a nadalje ide sljedeća rečenica koja kaže, s obzirom da su se i moja deca odrasla uz... Ovako? Pa skoro ovako. Skoro ovako, ovaj, naravno ja sam dozvoljavao direktne kontakte ovaj, sa psima, oni su bili kod mene uvijek u kući. Ja nemam nikakvu negativnu konotaciju. Naravno, znate kako, ovo je samo stvar ukusa ili prosto nečije želje da je to u redu ili da nije u redu. Lično mislim da prosto... Pored ovoga što smo vidjeli, da odnos sa psima u nekoj budućnosti deci daje više nego veliku mogućnost u komunikaciji sa ostalim svetom. Prosto podstiče karakter dece u nekoj pravoj, normalnoj komunikaciji. Drugo, znate, vi kada nešto delite sa nekim odmah, a to nisu ljudi, nego pričamo o psima, takvo dete ne može da izraste u nekoga ko nema emotivnost prema životinjama, prema ljudima. Prosto ima neki put koji je po meni više nego lep. Evo ja polazim od sebe. Meni je život uvek ispunjen i ljubavlju i prema ljudima i prema životinjama. Ja sam, evo, ajde, već mislim, neko će već izaći sa tom pričom. Ja sam noćas u 15 do 1. Gospođa u Mirjevu je psa uvela jer je stvarno bilo hladno, već je bio u hipotermiji, naša ekipa je otišla po njega, međutim mi u Ovči noću nemamo, imamo tehničara ali nemamo veterinara. Moji su se jako zabrinuli da nešto nije baš u najboljem redu i prosto su željeli da neko od doktora vidi. Prvi koji im je bio na pameti, naravno ja uvijek kažem, nazovite vi mene slobodno, ja ne spavam do 3 ujutru. U ambulanti smo pregledali psa noćas, hvala Bogu, malo infuzije, malo ovaj... To, naravno, hvala Bogu, enoga u Ovči. Super mu je. Super mu je, sve u redu. A imali smo evo zadnjih 15-20 dana, Boga mi gustih priča. Znate, nekada se ljudi ljute zovu da vide šta je bilo sa psom koga je auto tako pregazio da prosto, znate, postoje stvari koje mogu da se spasu i postoje stvari koje jednostavno vi ne možete da odradite jer je priroda i onaj od ozgore rekao ovo ne može da prođe. Dajemo sve od sebe. Naravno i ova hladnoća svakako učini tromost u kretnjama. Evo, mi smo svakako u narednom periodu predvidjeli i da smanjimo mogućnost tih udaraca automobila. To ćemo već objaviti kad budemo počeli sa tom akcijom. U svakom slučaju, nekako smo se usmjerili da i ove, bez obzira na ljude koji nisu baš ljubitelji tih što, pasa koji su napolje, nekima smeta, ali mislim da ljudskost je nekako u zadnjih ovom periodu potpuno pobedila. Vidim da nema nikog ko zove i kaže sklonite mi ovog psa ili sklonite mi onog psa. Definitivno čak i puštaju ulaze i to je prosto, to smo mi, to je Srbija i hvala Bogu da je to tako. Išao je takav i apel od strane gradskog štaba za one situacije da se pomogne ljubimcima u ovom najtežem periodu. Gospodin Budimir Grubić je također i član našeg štaba, koji je dao vrlo korektne i konkretne savete kako se ponašati. Znači, u ovim danima moramo, pre svega, na one koji su nemoćni, najviše pažnje da tu mislim i na decu, na sve učesnike, pešake, pre svega u saobraćaju, tu mislim na naše najstarije sugrađane. I još jednom ponavljamo apel, nešto hvala, pošto ovo je globalno gledano,
da se u najhladnijim delovima dana osobe sa smetnjama u kretanju, osobe sa respiratornim problemima ne kreću bez preke potrebe. Ukoliko je nešto potrebno, pozovite. Pomagala je komunalna policija, pomaže policija, pomažu sekretarijati. Znači, svi smo tu da pomognemo. Ne mora sve u tom danu da se završi. Dosta opština ima svoje volonterske centre gde se takođe može pomoći. Tokom noći pomozite i ovim stvorenjima koje se nalaze na ulici, kako bi i njima ovi ledeni dani. Već od ponedeljka nas očekuje porast dnevne temperature. Očekuje nas novi snežni talas, ali to je dobro kad dođe snežni talas, to znači da je temperatura krenula polako kako treba. Bjeljina, izvolite. Izvinite, malo ste čekali. Halo? Halo, dobar dan. Izvolite, malo ste čekali, ali šta? Nema problema nikakvih. Vesna Petrović ovde, zovem iz Beogradskog naselja Mirjevo. A tu ste, ja sam mislila Bjeljina. Želim da pozdravim vas, vaše goste. Aha. Ovako, imam sve reči hvale za vaše goste. Brinuti o ovolikom broju životinja na ovakvim temperaturama zaista je divno. Skoro smo imali psa koji je bio napolju promrzao, ljudi iz veterine su došli, pomogli psu, odneli ga u svoj azil, pas je sad divno, mi smo ga obišli, on je na jednom divnom mestu i zaista želim da se zahvalim posebno gospodinu Grubiću. Hvala lepo. Što brinete o tolikom broju životinja, prosto mi ne možemo da brinemo o tolikom broju, iako želimo, ali vama zaista puno hvala i vašem drugom gostu. Takođe, i želim vam sve najbolje u daljem radu. Imate li vi nekog kućnog ljubimca? Ja imam dve mačke. Sreće, one nisu napolju, za nama su u toplom domu. Evo, sljedeći put obećavam priču o macama. E, molim vas. Imao sam juče, ali znate kako, ne možemo mi to sve da spakujemo i da, ja ovdje gomilut nekih priloga spremim, a ne možemo sve da stignemo da ispuštamo. Sljedeći put, specijalno kad bude došao gospodin Buda ovdje sa gospodinom Darkom, mi ćemo da pustimo jednu priču, prelepu priču o macama, da vidite kakva su to tek čudna stvorenja. E, hvala vam najljepše, jedna čekam. Vi znate, vi znate. Recite mi, jel voli maca da lizuće mleko? Pa, mislim, mi joj ne damo generalno, ali ako ukrade, voli. A što ne date maci mleko? Mislim da će biti paraziti. Da, mislim, dva puta je dočekala se nekog hladnog mleka i nije prijelo, tako da, mislim, inače joj ne dajemo. Sve mlečne proizvode da, ali mleko prosto ne podnosi. Pa stavite malo kakao unutra. Pa ugrejte mleko, gospođo, i rešili ste problem. Eto, hvala vam. A neće dobiti parazite, verujte, to je uvrežena priča već godinama, stotinama godinama u ovim našim kučkarskim i mačkarskim krugovima, da kada životinja jede mleko, da će odmah dobiti parazite. Mislim, naravno, od mnogih zabluda koje imamo, to je jedna od njih svakako. E sad, jednu zabludu odmah da ovde raščistimo. Dakle, bili smo u Ljubljani, pre ne znam, jedno dve nedelje, bili smo u jednoj poseti gde je nas dočekala jedna lepa maca, debela maca, ugojena domaća maca. E, sačekajte, nemojte da mi bežite, moram da vas pitam. Pa slušajte sad ovu priču. I ja sam onako, znate, ja sam više onako... Više volim ako kuca nego, ajde tako da to kažem, više su mi, bliski su mi. Ali sve je to palo u vodi kad je ta maca krenula se ponaša kao kuče. Dakle, samo što nije počela da laje. Sve drugo je radila kao dobro vaspitana kuca. Dakle, kad sam je rekao dođi maco, maca je došla, što je neverovatno za mace, i sela mi u krilo i onda je tu sedala dokle god sam ja hteo da sedi. Nije otišla ono kao što kažu, ona će da ti dođe kad hoće i da ode kad hoće. E, ova maca to nije radila. Da li su vaše mace ovako dobročudne kao ova maca Slovenka? Moja jedna maca je jedno divno stvorenje, a druga maca se ponaša, ona je umislila da je tigar. Tako da potpuno dve različite individue. Imate krizu identiteta kod druge mace. Izgleda. Dobro je da nije pomislila da je predsjednik nadzornog odbora u stanu. Ili kućnog savjeta. Dakle, hvala, ali vi nemate miševe, pretpostavljam. Ne, to sigurno nemamo. Nemate sigurno. Hvala vam puno. Hvala vam, pozdrav još jednom, prijatno. Kuce, mace. Ajmo sad ovako malo da pričamo o tim kucama koje nisu u stanu. Ove smo videli, ove što je bebama, njima je super, toplo, lepo i bebama isto. Još toplije. Dobro, ajde da provučemo prvo, imamo ove u stanu koji se izvode. To je ona priča koju smo videli. Ajmo dvorišni pas. Šta, kažu kućica je pod jedan.
Ali ne bilo kakva kućica. Naravno, kućica koja je izdignuta od zemlje jer je vazduh najbolji izolator. Drugo, unutra ne treba trpati krpe i tako dalje. Slama je zapravo definitivno ispostavilo se najbolji izolator i najkvalitetniji. Slama? Slama, jest. Slama, definitivno. Možda jeste onako malo naoko prljavija, zato što pršti malo sa strane, pa onda treba uzeti metlu. Ali to je odlična gimnastika, malo počistiti tu slamu. Uopšte aktivnost je... I ljubimac voli da se radi oko njega. Apsolutno, mislim, i to je jedna od mogućnosti da posvetite pažnju bar 10-15 minuta. Svi radimo, svi smo u nekoj gužvi i imamo posla onoliko koliko ga imamo, jer je takvo vreme. A znate kako? Deca, gospođe i kućni ljubimci traže pažnju. Tako je. Počnemo od gospođe, preko dece i na kraju moramo da završimo i sa našim kućnim ljubimcem. Ja imam 4 komada, ja imam seansu od 20 minuta, pola sata kada dođem kući, iako je kasno, ali nevjerojatno. Oni tačno znaju da neću doći recimo u 4 ili pola 5, nego ću doći u 7. Znaju. Da, da, i ja ne znam kako znaju. Znaju, znaju. Ja im ja. I, pa shvatio sam, znam da me neko špionira. Pa to ja radim. Svakako... Kaže meni moja deca, kaže, neverovatno je da ove mačketine koje su napolju, kako ja se javim da ću doći, one se tako skupljaju ispred vrata, traže da uđu i čekaju. Svi čekaju. Gospodine Budo, na selu gde sam odrastao, ozbiljno vam kažem. Sad ću da nešto ispričam o slami toj. Mislim, hvala njoj za toliko potomaka je nastalo na toj slami. Znali su naši preci to da koriste na pravi način, tu slamu. Ali ovako, imali smo kuće koja se zvala Lisa. Odemo po 2,5 meseca u Bugarsku, odakle moja majka bila, na letovanje, celo leto. Ona je znala da dođe tačno u sat na stanicu železničku u Mladenovac da danas sačeka. Kako? Lako. Kako? Sinalko. Ne, prosto, znate, čovjek prosto odašilje, ono što ljudi nemaju pojma, a to je da kontakt između životinje, pričamo o psu, pa čak i mačka. Čovjek napravi taj mentalni odnos i mentalni kontakt. Postoji neka telepatija? Apsolutno, apsolutno. Koliko vam se puta dogodilo nešto da krenete da zovete nekog, a on vas zove? I kaže, da znaš da sam hteo da te zovem. Potpuno identična priča. Znate, to što psi ne govore engleski i ne koriste kompjuter... Ovoj gospodin Žike govori. Pa dobro, on je specijalan slučaj. Jeste. To što oni ne koriste ove blagodeti tehnologije i tako dalje, oni koriste nešto mnogo praktičnije i mnogo više od te tehnologije. Eto vam dokaz. Tačno je znao. Vi ste razmišljali o tome šta li je sa tim psom? Vašim, mačkom ili bilo šta, eto njega, zato što ste počeli da razmišljate. Misao je čudo. Uvek je bio tu. Dakle, to je tako bilo. Izvolite vi sada. Ja se izvinjam ako smo mi malo ovako opušteni nego inače danas, ali takva jeste tema i nekako ja ne vidim kako bismo na drugi način mogli da pričamo o ovoj temi, nego baš ovako kako radimo. Puno emocije. Prepuno emocije, malo se šalimo, možda malo više, a vi nas izgrdite ako mislite da smo preterali. Izvolite. Dobar dan, Nešo, vama i divnim gostima. E, ovako, imam jedan Nešo predlog i jedno pitanje za gospodina veterinara. Ajde. Kao predlog, ovo malo presto ste prikazali, ako bi moglo malo češće da i ovi ljudi koji ne vole životinje da bi zavoleli. Ovu pažnju oko bebice, što razumete? Mislim, to bi trebalo malo češće da i ovi koji ne vole pse. Drugo, gospodina veterinara, kao prvo htjela bi da se zahvalim, pošto sam na Petlovom brdu ovdje, mi imamo jedan veći broj kuca i kad god smo pozvali da se dođe oko, bilo da je bolesno, bilo da sterilizacija, sve se obavilo i ja ne mogu da kažem koliko su ti momci divni koji su se bavili i muku mučili dok smo to sve sredili. I htjela bih da pitam, kako je moguće da njima ne smeta zima? Evo, njih ima ovdje puno, ono, oni napolju spavaju, mislim. Dobro, mi svi pomalo hranimo, ono, i... A oni se odlično izgledaju. Mene to zanima u odnosu kako se neki promrznu, kako oni jasno žive. Htjela bih taj odgovor, ako je moguće. Hvala vam puno.
Kako da ne? Evo, ja ću vam odgovoriti odmah. Ja sam teo da se našalim pa da pitam je li se to odnosi na moje momke, ali ću vam svakako, znam da ste pitali za vaše ljubimce na terenu. Poznato je da 90% rasa pasa ima tu vrlo izuzetno snažnu podlaku i oni vrlo jednostavno, ako ste primetili gomilu onih filmova sa severnog pola pa vuku sanke pa su na ono minus 50 i tako dalje. To su psi koji su vrlo otporni na ekstremne temperature. Svakako, deo pasa koji je nastao u nekoj ljudskoj varijanti i kombinaciji i stvaranju, kao što su recimo evo sada morki, pa to je, ne znam, pekineze, maltezer sa jorkšijskim terijerom, svakako ne možete očekivati od takvog psa da možete da ga smestite negde na ulicu pa da on opstane. Generacijama se prosto uspostavi nekako ta prirodna usklađenost i ravnoteža sa prosto mestom na kome se ti psi rađaju. Kažu, imate genetski faktor, ali imate i uticaj spoljne sredine. E, taj uticaj spoljne sredine je toliko jak da on prosto lagano tokom vremena menja taj genetski faktor i prilagođava ga sredini u kome se ta životinja nalazi. Tako da je to recimo deo odgovora na to. S druge strane, imate psi koji su izvesno vreme napolju. Njih uvesti u kuću pa ih posle toga pustiti na ulicu. Možete smatrati da sigurno neće da prežive. Svakako, znači, oni psi koji se nalaze na ulici, mi se stvarno trudimo maksimalno da napravimo izuzetnu trijažu, znači, za koje smo potpuno sigurni da imaju hranu, zato što ih vama se zahvaljujem i svima ljudima dobrih srca koji hrane, stavljaju vodu na toj vašoj ljubavi prema psima. A s druge strane, ono što vidimo da prosto ne može da opstane, naši su ljudi, ako ste primetili, izuzetno i dobri i emotivni i znaju svoj posao i odlično procenjuju šta može da bude napolju, šta ne može. Mi sklonimo i stavimo u azil dok ne prođe zima. Ako mogu da se posle aklimatizuju, mi ih svakako vraćamo. Ako ne, eto, ostanu kod nas. Pa nije im loše uopšte kod nas. Evo, vidjet ćete, ima i kod nas 3000 i nešto pasa. 3000? Jeste, ali u pet azila, to je prosto... Dobro, 3000. Naravno, uvek na pitanje odakle toliko pasa kod nas. Ima pasa koji su tu kod nas već 7 godina zbog toga što prosto nije bilo prostora, mesta gde da se vrate. Ima oni koji su procesuirani zbog raznoraznih stvari. Ja ću vam reći, nema više možda od 200 pasa koje mi suštinski uzimamo, sterilišemo i vraćamo na lokaciju. Prošle godine, znači pričamo o 2016. godini, to je jako bitno znati, da ljudi postavljaju svakakva pitanja, odnosno to su uglavnom zlurada pitanja, zašto mi radimo ovo ili ne radimo ono. Mi smo prošle godine sterilisali 5500 pasa. Već smo imali u svom azilu 3200 do 3400, kako kad, u zavisnosti od spoljne priče. Pa gde smo smestili ti 5500? Pa svi su se vraćeni na ulicu. Ne znamo... Ali ono što je važno, pregledani, sterilisani, vakcinisani. Čipovani, očišćeni od parazita, potpuno zdravi vraćeni. Znate, vi nekada kaže, jao, dobila je štenećak, dobila mačiju kugu. Naravno, znate kako, ima puno tih nadri veterinara i nadri doktora veterinarske medicine koji pogleda psa, iako je, neću da ih kudim. Ali, znate, kad neko kaže, evo imali smo nedavno slučaj, pa se zarazio ne znam sa čim, ima upalu pluća i to je ne znam kakva vrsta zaraze. Pas je došao, mi smo uradili analizu, pas ima potpuno jednu drugu viremiju koja je nastala iz jednog prostog razloga, zato što pre nego što je došao kod nas uopšte nije bio, slagali su da je čipovan, da je vakcinisan. Od svega toga ništa nije bila istina. Zbog toga i stalno apelujemo. Odgovorno vlasništvo podrazumeva sve to. Odgovorno vlasništvo podrazumeva da vlasnik psa pre svega radi čipovanje zbog sebe, zbog svog ljubimca i na kraju da bi se pratila cela slika. Odgovorno vlasništvo podrazumeva da se redovno ta životinja, taj član domaćinstva vodi na preglede, vakciniše i da se vodi briga o njemu. Spremili smo, evo, dali smo sve od sebe, učinili smo prosto veliki pomak.
Znate, uvijek smo u nekoj priči. Pričamo. Nikako ona slika... Ne pričamo, radimo. Ne, naravno, pričamo, mi odrađujemo posao na terenu. Međutim, nikako da tim ljudima približimo kako to stvarno izgleda. Sada smo napravili, pri kraju nam je reportaža o neodgovornom vlasništvu. Pustit ćemo tu reportažu o neodgovornom vlasništvu, da ljudi zapravo vide kako stvarno izgleda, šta je to neodgovorno vlasništvo. Neodgovorno vlasništvo počinje sa tim šta ću sa ovim štencima, šta ću sa skotnom kujom. Šta si ti uopšte uzimao skotnu kuju ili neskotnu kuju, pa ti sada ona smeta i spuštaš je napolju. I praviš takav problem, ne samo... Pre svega to jadnoj životinji, nego se tu pravi problem. Znate, vi kada pustite čovjeka u nepoznatu sredinu, isto tako i psa kad pustite nepoznatu, on počinje da bude agresivan, iako uopšte nije. On se brani, on je uplašen. Gospodine Budo, kako radi hitna pomoć i kada radi hitna pomoć? Mislim, veterinarska hitna pomoć. Imamo dva režima rada. Osnovni režim je 16 sati, znači dve smene. Ko može da vas pozove i kada? I zašto? Svako može da nas pozove svuda i na svako mesto. Na našem sajtu postoji... Meni uvijek kažu broj telefona koji ja treba da zapamtim pa da ga kažem. Evo, opet sam ga zaboravio, šta da radim. Ali ima ne, sajt, ukuca se Veterina Beograd, odmah istog momenta izlazi, stvarno, hitna, izlazi sve. Vrlo nam je ažuriran, evo, dobili smo pohvalu od Beokoma da je... A uvek mogu da pozovu i Beokom, svi naši sugrađani to znaju, zato što je saradnja veterinarske ustanove, to jest javno-komunalnog preduzeća, Veterina Beograd i Beokoma na izuzetno visokom nivou, što se i vidi. Znači, mi jednim drugima možemo da završavamo rečenice. Toliko smo svi zajednički prošli na terenu, na našim ulicama, da to nekada upoživi. Ja sada želim da mi se dozvoli minut. Samo sebi želim da dozvoli minut. Da pohvalim ovdje ovog gospodina koji se zove Darko Glavaš. Da pohvalim sve njegove ljude koji su maksimalno samopregorno, žrtvujući se... Ne želim sada da patetišem, ali zaista hvala za sve ono što su radili da bi ovaj grad blistao. Molim pokrivalicu za to vrijeme dok pričam ovo. To je broj šest. Ima jedna nova pokrivalica, samo malo da pohvalimo naš grad. Hoćemo... Ali možemo i na nekim teškim temama da pričamo uz te lepe slike. Ajde, koju? Ovu moju ili ovu novu? Što je stiglo danas. Ajde, ovo što je stiglo danas. Samo da kažem da je naš Beograd bio velelepan grad, da je svetleo, ako je svetleo, da je blistao, ako je blistao, da su mnogi stranci došli ovdje i bili zadovoljni, prezadovoljni, bez i jednog jedinog incidenta. Bili su zapanjeni. Zapanjeni i sada zaista želim da uputim javnu pohvalu gradu Beogradu, Beokomu, gospodinu Glavašu, gradskim ocima, gradskoj službi, svima koji su... Evo, gledamo ove predivne stvari. Jel smijem ja jednu rečenicu samo da kažem? Jednu. Jednu samo rečenicu. Ja koji sam u ovom sistemu i zajedno sa Darkom stvarno sve dajemo sve od sebe. Darko me usput dok sam dolazio pohvalio i rekao je nešto što ja neću reći zato što je neprimjereno. Ali, znate, po prvi put nekako sam bio više nego ponosan i na grad i na ljude. I bio sam ponosan apsolutno na sve. Bio je jedan moj prijatelj koji je došao iz Amerike i rekao je: pa ljudi bre, šta je ovo? Ja sam rekao: čovječe, pa to je Beograd. U stvari, Beograd je uvijek bio takav, samo kad mi nismo znali prosto ovako aplikovati. Ono što je važno, nastavlja nam se i dalje ledeni talas. Ovo jesu prelepe slike. Da bi ove slike uvijek bile lepe, da bismo svi uživali u ovakvom gradu, pre svega moramo odgovorno da se ponašamo prema njemu, prema sebi samima. I dalje je na snazi narandžasti metalarm. Vodite računa o najstarijima, vodite računa kako se ponašate u saobraćaju. I dalje imamo problem sa velikim brojem kvarova na našim ulicama, tako da i dalje ide apel za odgovorno i racionalnu potrošnju vode, kako bi i viši delovi grada bili adekvatno snabdeveni. Već večeras nas očekuje temperatura od minus 16 stepeni, na rubnim delovima grada minus 14 u samom centru grada. Apelom na sugrađane da ne otvaraju točeća mesta, nego da osiguraju vodomerne šahtove. Malo ćemo u toku noći da smanjujemo pritisak, zbog toga je važno da svi delovi grada imaju normalno snabdevanje, kako ne bi došlo do preopterećenja na određenim delovima instalacije, kako ne bi došlo do pucanja na magistralnim cevima. Važno je da smo svi u ovome zajedno
I ono na što sam ponosan, ponosan sam na naše sugrađane, hvalim na svemu što zajednički rade sa komunalnim sistemom grada Beograda, a mi ćemo se truditi da iz dana u dan budemo sve uspešniji. Ja kažem da sam isto bio ponosan što sam Beograđanin, što živim u ovom gradu i drago mi zbog svih vas koji ste bili naši gosti ili koji ste bili ovde, a osjećali ste se kao da ste došli iz svoje sopstvene kuće. Ja mislim da je to bio poenta cele ove priče. Beograd je bio i dalje i bit će grad otvorenih vrata, otvorenog srca i uvek ste dobrodošli. Dakle, god da dođete, gospodine Budo, hvala puno na ovim pričama. Kao i uvek, hvala i vama. Kao i uvek, gospodine Darko Glavaš, on je ovde domaćin. Ja sam danas ovde gost, u stvari manje više. Hvala svim gledalcima. Tu smo zbog njih. Dolazi nam Arno Gujon, naš Francuz, odmah posle vesti.